Mnoge žene će potvrditi kako maštaju o tome da imaju kućicu u cveću. 50-godišnja Jelica Aksentić ima svoju u obrenovačkom naselju Vašarište, a dvorište njene porodične kuće prepuno je različitih cvetova, uglavnom crvene boje. Od uvek sam voljela cveće, gde smo i stanovali i živjeli smo pre, znači uvek sam imala cveće, to je bilo puno dvorište, to je nešto što nosite u sebi, to ne može, cveće mora da se voli da bi se moglo gajiti i održavati i da bude upravo ovako kao što jeste. Ljubitelji cveća uvek su spremni da izdvoje pozamašnu svotu novca za svoj užitak, ali novac nije presudan. Kad ima ljubavi i volje, novac je sporedna stvar. A redovno mora da se zaliva najmanje 2 sata. Zaliv, kopanje, prehrana preko lista, zaštita od raznih bubica. Aksentići su u porodičnoj kući na Vašarištu od 2011. godine, pa je Jelica izgradnjom dvorišta dobila mogućnost da se posveti vrtu, u kom dominiraju ruže, muškatle, a nađu se i neke tropske vrste poput palmi ili kaktusa. Volim dosta da to bude bogato, da to bude cvetno. Ne volim nešto preterano šareno, recimo crvena preovladava boja i bela. Kažu, žene vole da pričaju sa cvećem. Kakva je situacija? Tako isto, ja kad zalivam, komšinica kaže, ja, o Bože, ja i tepam i ljubim i mazim i lepa moja i tako. Znači, to je ta ljubav koju nosiš u sebi. Bez toga ne bi bilo ni ovoga svega što je. Međutim, cveće nije jedino kome Jelica upućuje lepe reči. Dvogodišnji Milan je taj koji sa bakom provodi najviše vremena u dvorištu. Jel pomogne baki? Hoće, hoće, miriše bakine ruže, ne sme da se kidaju ruže. To će da bude baki naslednik, on će da voli cveće kao baka. Aha, znači biologija. Jeste. Kada dođu letnji dani, porodica se na tremu okupi ujutru ili uveče, jer tada je najprijatnije, a tada domaćica može da uživa u pogledu na svoje ucvetale biljke.